Luka Papić. Ja sam Nemanja Dragulov. Koji si razred? Četvrti. Takođe. Kakav si džak? Pa, vrlo dobar. Vrlo dobar. E sad ti meni reci, šta ste vi danas ovde radili, kako ste dočekali ove buduće prvake? Pa, delit ćemo im neke kućice i neke poklončiće. Pa, dočekali sam ih baš lepo, delili smo im ove značke i daćemo im, kad se završi sve ovo, kućice, tičice mede, sovice, čestitke, učiteljica nas pravila i ovo. Zašto bi ti njima preporučio da dođu u ovu školu? Zašto je najbolja i moja sestra i svi su išli u ovu školu. Petar Petrović nije.